Danas mi je rođendan, punim 47 godina, ali ne slavim rođendan jer neću da se bahatim. Hoću da pokažem primjerom da kad imaš rođendan ne moraš da se mnogo trošiš. Da kaže ono, ne, mislim, samo što se menjaju brojke sa 46 godina na 47. A što ja moram da se trošim da ovo ono, da ja sad tu nešto ono... Balon. Nije mi lako. Ja ću vam pokažem nešto. Zato sam ja prazna pustinja u kojoj ništa ne spava, niko ne spava. Evo za YouTube-ovce, 25. juli 2018. Lubenica. Balon. Lako, nije mi lako, eto, vidiš kako sam ja skroman, vidiš, ne traži ni torte, ni kolače, ni ništa, znači najskromniji, kaže ono, poklon za rođendan. Jedi lubenice, na 25. juli, čovjek, javljam se iz ovog starog tramvaja koji nam je pogonio ovaj švacarske, baš dobri tramvaj, a imate, možda ste. Sam sebi hoću da kažem, srećan mi rođendan i da dugo živim na zemlji i da ostanem takav kakav ja sam i da dođem do 100.000 subscribera i da snimam i dalje klipove i neću prestati da se borim protiv mračne sile i to je to. Srećno, neka bude beričetno. Balon, nije mi lako, ali.